U ovoj prvoj epizodi podcasta Bantustan naša sagovornica je Bojana iz kluba Putnika, koja već 2 godine živi i radi u Iraku, tačnije u Bagdadu. Bojana je trenutno na odmoru u Beogradu, posle čega se vraća u Irak. Bojana, dobrodošla u ovu prvu epizodu podcasta Bantustan. Hvala Lazare na pozivu. Kada razmišljamo o odlasku sa Balkana i životu u inostranstvu, Irak je vjerovatno posljednja zemlja koja se nalazi na našoj listi želja. Od svih mesta na svetu, kako se dogodilo da živiš baš u Iraku? Koliko si već tamo, čime se baviš i kako se nalaze takvi poslovi? Ja sam u Irak došla poslovno i već sam 2 godine tamo. Radim na zaštiti kulturnog nasljeđa za UNESCO i prvi put se tako neka ideja rodila, odnosno prvi put se raspravljalo o mom potencijalnom odlasku pre više od 3 godine. Na nekim drugim projektima sam radila sa kolegom, odnosno tadašnjim šefom koji je stručnjak za Mesopotamiju i koji je tada meni rekao da će on otići u Irak da vodi program za kulturni sektor tamo i pitao me šta ja mislim o preseljenju, odnosno šta ja mislim o tome da radim, da dođem u Irak i da radim tamo. I naravno, onako na prvu loptu ta ideja mi je delovala onako prilično neostvariva, nemoguća iz više razloga. Prvo, ko ide u Irak da živi i radi. A drugo, to je odluka koja se nije ticala samo mene, nego bih morala sa porodicom da to razmotrim, a to bi bio jedan vrlo težak i dug razgovor. Također, ja sam imala neku ideju o tome da bi trebalo da odem u zemlju gdje su ljudi srećni, ma kako to čudno zvučalo, zapravo. Mislim, znam da ne postoji takva zemlja, ali ajde. Upravo sam to htjela da pitam, koja je, pa da znam da ja odem tamo. Pa recimo da, kako sam ja zamišljala, to je zemlja gdje ljudi možda nisu toliko opterećeni nekom nepravdom kao što se meni činilo da Iračani jesu, koje njima utiče recimo na svakodnevni život toliko. Delo mi je da tamo ljudi samo pate iz nekih razloga koji nisu do njih, odnosno za koje oni nisu krivi, koje ne mogu da promene, i da bi u tom nekom opštem kontekstu meni nekako bilo teško da sa njima prolazim kroz to. Pre 10 godina sam planirao da idem u Bagdad, ali u to vrijeme je bilo praktično nemoguće dobiti vizu, pa sam umjesto toga obišao Severni Irak, poznati kao Irački Kurdistan, autonomnu oblast za koju nama nije trebala viza. I bilo je tamo i ratnih ruševina, izrešetanih zidova, ali toga imamo i kod kuće. Iako sam znao da je Severni Irak stabilan i relativno bezbedan u poređenju sa ostatkom zemlje, ipak sam se osjećao pomalo nelagodno. Kada se pomene Irak, a posebno Bagdad, gde ti živiš, prvo što pada na pamet su ratovi, bombe, teroristički napadi na ulicama, prizori leševa i ruševina. Kako si se ti osjećala dok si se pripremala za put, o čemu si razmišljala i da li si se bojala ili dvoumila? Pa što se tiče strahova, ja ne mogu da se setim da sam se plašila, što naravno ne znači da nisam. Sigurno je postojala neka doza straha, ako ni zbog čega, onda onog osnovnog straha od nepoznatog. Ali strah je došao kasnije, svakako, čim sam zapravo kročila u tu zemlju. Ali što se tiče samih priprema, mislim da su to bile pripreme u nekoj žurbi i manje više kao pripreme za selibu u bilo koju drugu zemlju. E sad, ono što će se posle ispostaviti da je vezano za Irak i Bagdad je da možda na prvi pogled stvari deluju normalno, ali nikad nisu baš normalne. I sve u toj nekoj distinkciji, odnosno mom pokušaju da što više stvari onako stavim u tu sferu normalnosti, a znajući da u stvari nekako i to u stvari nije baš tako. Recimo što se tiče puta samog,
To jeste, znači, kupim kartu, odem na aerodrom, međutim, na check-inu po čudnom pogledu ove devojke koja tamo radi i ponovljenom pitanju za Bagdad, ti znaš da, ok, možda to baš i nije tako normalno, da. Kao da možda si pobrkala Irak i Iran ili tako, pa da Da. te upozori čiste, da. Ili, recimo, sletanje. U to vreme letovi su svi bili noćni samo i to je vjerojatno iz bezbednosnih razloga, mislim tamo sve ima neke veze sa bezbednošću. I sletanje, na primjer, u potpunom mraku, avion, ugase se sva svetla, čak i ona na krilo, onako što svetlucaju, znači u nekoj tišini i mraku mi tako sletimo. Razumeš? Znači to je ono što deluje kao da je normalno, u stvari i nije baš najnormalnije. To znači ono pod okriljem noći. Da. Dobro, i kako je izgledao sam dolazak? Ajde, ovo letovi aerodrom, a ono, recimo da nam opišeš svoj prvi dan tamo ili prve nedelje. Kakvi su bili prvi utisci? Pa evo, recimo, kad sam sletela, rekli su mi da čekam u holu, da ne izlazim, da ne napuštam zgradu, opet iz bezbednosnih razloga. I tad sam imala onaj moment, o Bože, ja sam zapravo tu, došla sam u Bagdad i nema povratka. Znači, mislim, ne mogu sad samo da pobegnem nazad na avion koji je otišao, to je to. Znači, sad sedim sama u holu bagdadskog aerodroma koji je prazan i čekam nekog vozača da dođe po mene. I u kolima tu se stvorila još neka žena i sad ja slušam nju i vozača kako diskutuju o nekim protestima. Znači to je pre 2 godine, oktobar, u pitanju i sad oni pričaju tako, ćaskaju o protestima i kažu čuli smo da se sad za vikend spremaju veliki protesti. Ja se sećam, znači, to je moj prvi razgovor kad sam bukvalno sletela i činilo mi se tako normalno. Rekao, Bože, eto, ljudi imaju neke demonstracije, to znači su završili sa ratovima i sa ubijanjem i sada nekako gledaju kako da poprave svoj život, očito se bore za neke stvari iz svakodnevnog života i to sve deluje tako sad normalno. Naravno, mi smo imali demonstracije i Pa da, ali ova demonstracija nekada ne znači da je se završilo, da je gotovo sa ratovima, nego da tek dolaze zapravo. Mogu i to da znači. da, već tog vikenda, znači za par dana ću ja otkriti da su to demonstracije na kojima se puca non stop, gde ljudi stvarno umiru svaki dan, odnosno bivaju ubijeni i gde su među demonstrante infiltrirane razne grupe, razne paravojske, milicije, kako ih tamo zovu i da će to trajati nekoliko meseci, to bukvalno svakodnevno ubijanje koje sam ja mogla sa prozora moje sobe i da čujem i da vidim. I to je naravno sve bilo praćeno i nekim raketama koje su s vremena na vreme letele, koje ne znam niko je ispaljivao. Kažem, tu je mnogo ljudi, mnogo različitih grupacija, sam mnogo različitih interesa. Tako da moji prvi utisci, nažalost, jesu bili vezani za to za što bih ja voljela da nisu, a to je taj neki bezbednosni aspekt, zato što zbog tih nasilnih demonstracija i ubijanja i dosta smo onda tih meseci imali uzbuna za napade. Takođe, kad sam onda došla kući za Novu godinu i Božić i kad sam se vratila tamo u januaru, to je januar 2020. su Amerikanci ubili onog iranskog generala, što je situaciju vrlo, vrlo zakomplikovalo. I ja se sećam, tada je moj let preusmeren na Erbil, jer sam ja baš, ja mislim, tačno dan nakon toga što se desilo, trebalo se vratiti u Bagdad. Međutim, i tamo u Erbilu su bili napadi isto na aerodrom i neke baze. I onda su čak i zatvorili bili aerodrom i onda sam ja zapravo shvatila šta znači život u toj zemlji. Mislim, nažalost.
A htela sam samo da dodam nešto vezano za ovo prethodno pitanje, zapravo za moja razmišljanja o odlasku. Zato što, zapravo, o čemu sam ja razmišljala? O tome da pokušala sam ja nekako da imam neko otvoreno shvatanje toga šta je ta zemlja i ko su ti ljudi. Znači, nisam, znaš kako je, na primjer, jer mi dolazimo iz takve zemlje u kojoj su ratovi obeležili život svih nas, Naše odrastanje sve. naše odrastanje, da, ali opet kada pričaš sa strancima, oni nekako sve svode na to, znači, i ja njima kažem, pa ali to nije ceo naš identitet, taj rat, mislim, mi imamo i druge stvari, svakako je sad i prošlo izvesno vreme od završetka svih tih ratova. Što se tiče Iraka, nekako htela sam da ne bude to što se dešavalo i ti ratovi nekako dominantna slika o tome. Znači, ja sam znala da je to zemlja od preko 40 miliona ljudi, ja sam znala da idem u grad od preko 7 miliona i ja sam znala da ljudi, svakako njihova svakodnevnica je izmenjena svim tim stvarima koje su se dešavale i koje se i dalje dešavaju, ali ja hoću da vidim i nešto drugo. Znači, ja hoću da čujem i da učim o Iraku kakav je, nezavisno od tog istorijskog konteksta teškog kroz koji oni sada prolaze, ali da čujem i o njihovoj istoriji i o kulturi i o njihovom svakodnevnom životu i o svemu ostalom. Tako da, pre nego što ću otići, ja sam se trudila nekako da zadržim neku objektivnost, da ne bude, da je sve nekako neko stanje vanredno u kom svakog može da ubije svakog trenutka, da bukvalno oslobodim sebe od takvog nekog razmišljanja da bi mogla da radim i funkcionišem u toj zemlji. Da, drugim rečima, trudio si se da ideš bez predrasuda ili Da. makar da malo nekako utišaš te predrasude. Da, svakako sam znala da ne može biti ono što mediji prenose potpuno tačno, ili odnosno ne može biti jedina slika o zemlji, zato što je život ima mnogo više, mnogo je kompleksniji, ima mnogo više dimenzija i prosto se odvija, ljudi tamo i dalje idu u školu i idu na poslove i prave svadbe i sahrane i sve što život podrazumeva. Dobro, to je zapravo ono što sam sledeće hteo da te pitam. A to se tiče svakodnevnog života ili normalnog života u Bagdadu. Ja kada razmišljam o Bagdadu ili recimo Somali ili tako nekim mestima, uvek mi pada na pamet film Brazil, gde ima ona scena kada bogati večeraju u otmenom restoranu i onda dođe do terorističkog napada i policija samo stavi neki paravan i zakloni taj deo restorana gde je eksplodirala bomba i tamo se policija tuče sa teroristima, a otmeni gosti u ostatku restorana večeraju kao da se ništa ne dešava na par metara od njih. I ja mislim da je ta scena zapravo osmišljena kao prikaz modernog sveta, gde postoje tako neki delovi koji žive kao da ovi drugi delovi ne postoje. Kao da su jako disocirani međusobno, iako planeta sama po sebi nije toliko velika i mnogo smo povezaniji nego što često i mislimo. I kao što si rekla, eto, ljudi idu na posao, deca idu u školu, postoji javni prevoz, postoje i trgovi, pešačke zone, tržni centri, parkovi. Negde sam pročitao da se čak i gradi metro u Bagdadu. Dakle, u kojoj meri je moguć taj normalan život? Da li su to neka ostrvca normalnosti u haosu ili su ostrvca haosa u normalnosti i kako sve to zapravo izgleda? Ja imam problem sa tom definicijom normalnosti. Možda sam ja i preterano pokušavala da razumem Irak upravo u toj distinkciji šta je normalno, šta nije normalno, da bi na kraju ja završila sa preispitivanjem toga šta je u stvari za mene normalno. Pa to je život na Balkanu, ja svaki Da. dan to moram sebe da pitam i kako biti normalan kad je nenormalno normalno. E, Ali dobro, to da. hajde da koristimo onu neku udžbeničku definiciju. Normalnost je kada se ne puca na ulicama i ljudi se ne ubijaju i tako dalje. Normalan život u Bagdadu. Ja bih rekla da ono prvo što si spomenuo, neka ostrva normalnosti u haosu je možda približnija definicija.
Zato što ono što sam rekla, ta neka bezbednosna situacija je nešto što prožima sve aspekte života, ali ljudi u okviru toga imaju svoja ostrva normalnosti, jer drugačije ne bi ni mogli da funkcionišu. To je veliki grad sa mnogo ljudi i kada pričam sa njima, oni će reći da je njihov najveći problem to što struje nema dovoljno, što stalno imaju restrikcije. To baš se desilo ovog leta da su imali problema da je struja bila isključena na preko 50 stepeni. Znači, to je nešto što recimo opterećuje njihovu svakodnevnicu. Onda to što to su gužve tolike po gradu da oni ne mogu i svuda su neki checkpointi i ti zapravo kad kreneš negde ne znaš da ćeš tamo stići jer moguće da je sve zatvoreno ili je nenormalna gužva ili nešto tako, onda korupcija je sve prisutna i to je toliko strašno i teško da prosto ja mislim da mi čak možemo reći da država tamo ne postoji. Postoje neke strukture i koje zbog korupcije ne služe građanima, ali služe tim ljudima koji tamo primaju platu. Mislim, jedan strašan primjer je sa početka pandemije. Ja sam se tamo zatekla u martu, aprilu i maju. I sećam se da su neki ljudi koji rade s nama u kompleksu došli i rekli, zapravo pitali me da li ja hoću da kupim respirator. I ja sam ovako u čudu rekla, kako mislite respirator? Mislite onaj iz bolnice? Kao pa da, kao da imaš ako ti se nešto desi. I ja pitam odakle vam taj respirator, kaže iz Ibn Sina bolnice, što je njihova centralna bolnica. I ja sam samo i onako bila šokirana i tužna da zapravo neko, da je to moguće da neko iz bolnice uzme opremu koja spašava ljudima život, da daje, tako prodaje po bukvalno ulici i ne znam ni kome prodaje, mislim ko ima ideju da može sam sebe da intubira i to stvarno ne znam, ali to je bilo moguće. Znači to samo pokazuje taj neki nivo korupcije koji je prisutan u svim institucijama i koji čini život normalnih ljudi vrlo teškim. Što se tiče eto, života, ja mislim da bi oni to naglasili. Takođe bi rekli da je voda vrlo diskutabilnog kvaliteta, da je zapravo sve zagađeno, voda, vazduh, zemljište, da oni to znaju, možda čak, mislim, verovatno čak i zatrovano i od svih tih borbi i svega što se dešavalo. Tako da mislim da Iračani kada pričaju o normalnom životu, oni bi akcenat stavili na recimo popravljanje ovih stvari, ali pošto te stvari nisu popravljene, onda ja bih rekla da sad trenutno život tamo nije normalan. I opet zavisi za koga i sa kim pričaš, zato što u Bagdadu ima jako bogatih ljudi koji žive u vrlo uređenim vilama i oni imaju mogu da priušte naravno i generatore i sve ostalo. I opet većina Iračana je siromašna. Pa to kao da preslikava situaciju sa državama na globalnom nivou, znaš. Imaš one države koje, da tako metaforički kažem, imaju generatore i obezbeđenje, imaju sve što im treba i onda čak i unutar najsiromašnijih država, recimo ja sam to primetio po Africi, da i u tim najsiromašnijim gradovima postoje delovi koji su ograđeni, imaju privatno obezbeđenje i gde su oko prelepe vile u cveću i ljudi žive luksuzno, kao da ovo oko njih ne postoji. Da, ja mislim da je možda razlika između ove zemlje i afričkih zemalja to što su ovde, što su oni nekad imali blagostanje. Imali su, zapravo oni kažu da su nekad svi bili u srednjoj klasi i da je drugačije bilo. Znači, Irak
I Bagdad, recimo, je jedan, ne samo da istorijski bio bitan grad koji se nekad razvio čak i na, verovatno najveći grad tog doba, nego što i u modernoj istoriji je Irak prošao kroz proces ubrzanog razvoja, znači sa velikim infrastrukturnim projektima i gde su ljudi prilično dobro živeli i bili školovani i sve to. Tako da mislim da se oni još tako nečeg sećaju, ali svakako da je situacija sada da je to oštra jedna podela na vrlo mali broj bogatih, iako je i dalje zemlja se vodi kao srednje bogata zbog tih ogromnih prihoda od nafte koje pojede korupcija određene strukture ili se finansira vojska ili šta se već radi. Ali to se vidi, mislim, u svim delovima Iraka ta situacija. Možda najgore je recimo u Basri. Taj region Basre je najbogatiji sa nalazištima i tamo se eksploatiše nafta, ali ljudi kako žive u Basri, to je strašno. Ja sam baš bila zapanjena siromaštvom i nehumanim uslovima. To je otvorena kanalizacija svuda, ljudi žive u nekim malim straćarama na 55 stepeni koliko je tokom leta. Mislim, Iračani će reći da je nafta njihovo prokletstvo, zato što oni od toga zapravo nemaju ništa, samo imaju stradanje da stalno neko dolazi i njih ubija zbog te nafte. Da, jasno. Ništa od tog novca zapravo ne stiže do nekih širih, do šire populacije. Tako. Da, pa zanimljivo je koliko ljudi iz zapadnih zemalja uvek uzimaju zdravo za gotovo da država postoji i da država funkcioniše, kako tako. Nikada ne misle kao, eto, da bismo mi sada imali struje, mora tamo na Đerdapu da sedi neki tim inženjera i neki tim radnika i gomila ljudi na različitih profila koji moraju danonoćno to da održavaju da bi ta struja funkcionisala, a onda da bi oni bili tamo mora neko da im daje plate, mora država da funkcioniše ili da bismo imali vodu. Je li tako? To sam isto primetio u nekim afričkim zemljama gde u mnogim gradovima gotovo da nikad ili nikad nema tekuće vode, ali svi imaju kupatila i slavine i postoje vodotornjevi i to je sve napravljeno i kad su ti blokovi zgrada podizani, oni su svi imali vodu. Ali onda zbog odsustva održavanja, zbog korupcije i tako dalje, ta infrastruktura je samo napuštena i ljudi onda idu na bunar da nose vodu na peti sprat. Zato što sistem uopšte ne funkcioniše. Upravo to, jer sve je do sistema. Ti se pitaš pa kako jedna zemlja toliko bogata naftom dođe do tog stepena. Recimo da nemaju struju, oni uvoze struju iz Irana koji opet proizvodi struju na gas, a Iračani na svojim naftnim poljima spaljuju gas. Kada izvlače naftu, onda gas ne koriste, nego ga prosto spaljuju. Mislim što je neverovatno, a treba im, a onda uvoze. Mislim, to je tako podešeno u toj zemlji. Nažalost, kažem, mnogo različitih strana ima različite interese i oni, jer država ne postoji i onda se takve stvari dešavaju. Pa da, ja se sećam svojevremeno kada sam bio Kenija, Tanzanija, Zambija i te zemlje, svuda kad hoćeš da kupiš mleko, odeš u prodavnicu i svuda ima mleko iz Južne Afrike. A svuda vidiš krave okolo. I onda kad pitaš kao zašto ovde ne postoji ni jedno domaće mleko, oni kažu pa mi nemamo zamrzivače, nemamo kamione, nemamo ništa, ne možemo ni da ga sačuvamo da bude sveže, ni da ga preradimo da bude pasterizovano i čak ni da ga transportujemo. I onda zato uvozimo mleko, iako su krave na sve strane. To je verovatno tako nešto slično. Da, i to je najgore kada neki narod počne da veruje da oni to ne mogu osnovne stvari svoje da odrade ili ono što su tradicionalno radili i kako su sebe snabdevali, da sada to više ne može, nego neko drugi će to umesto njih da uradi. Pa tako kao i u afričkim zemljama,
U većini zemalja su zabranjeni solarni paneli ako imaju 365 sunčanih dana, zato što energija ne može da bude besplatna, nego oni moraju da plaćaju onome ko proizvodi tu energiju u tom sistemu. Koliko si u okviru svog posla ili svakodnevnog života dolazila u dodir sa Iračanima, konkretno sa Bagdađanima i šta oni misle o Bagdadu? Znam da je to jako problematično pitanje, kao kada me neko pita šta Kinezi misle o tome i tome, ja i posle 6 godina u Kini i dalje ne znam odgovor na to pitanje. Ili kada me pitaju šta Srbi misle o tome i tome, pa ja kažem ako uzmete petoro Srba dobit ćete pet mišljenja. Prilično je besmisleno uopšte polemisati o tome, ali možemo razgovarati o nekim našim utiscima, o tome šta su nam pojedini ljudi rekli. Sve dok iz toga ne pokušamo da izvodimo neke generalne zaključke o svim ljudima, o većini, o mentalitetu. Dakle, da preformulišem pitanje. Šta su Iračani sa kojima si ti razgovarala imali da kažu o svojoj zemlji i o svom gradu? Kako oni vide sve to što im se dešava i kako oni sve to vide na nekom globalnom planu? Pa ja moram reći da je meni vrlo stalo do tog mišljenja i da ja razumem tu zemlju, ali tako moram da kažem da je nju nemoguće razumeti. Kao i bilo koju zemlju, da. Da, zavisi sa kim pričaš, jer su priče različite. Recimo da se svi slažu da su nekako Amerikanci uništili njihovu zemlju. Znači, to je neki konsenzus. E sad, suniti će reći da su Iranci i Amerikanci uništili njihovu zemlju. Šiiti će reći da su Amerikanci i Izraelci uništili njihovu zemlju. Kurdi će reći da su Turci uništili njihovu zemlju. Hrišćani će, na primjer, Asirci će reći da su svi oni uništili njihovu zemlju. Dobro, a znači postoji nešto kao ono neki zakoni fizike, neke konstante oko kojih se svi slažemo, a to je da je zemlja uništena. Pa da, oni će reći da su stranci, na primjer, uništili njihovu zemlju. Čak i islamsku državu oni vide kao strani faktor. Čak i suniti kažu da su to zapravo ljudi koji su došli iz Evrope, iz svih zemalja i čak iz Kine i da su to neki stranci koji su došli i njih ubijali i druge ljude ubijali. Kao i za većinu stvari, znači oni krive strane uticaje, što dosta i ima istine, ali opet zavisi kako ko iz kog ugla gleda. I kad ja pokušam sa njima da pričam, ja vidim da su to stvarno fantastične priče. Ja se na kraju izgubim. To na kraju ispadne, ja kažem, pa čekaj, znači sad vi hoćete da kažete da recimo Amerikanci obučavaju islamiste u Iranu, znači sunite islamiste u Iranu i onda ne znam napadaju Kurde. Mislim, tako neke to su stvarno na kraju tako komplikovane priče i svi imaju neku svoju verziju stvarno, ali činjenica je da su neke grupe, mislim u Bagdadu ima isto dosta različitih naroda, stvarno to je tako kad oni kažu recimo kome pripadaju pa onda nekoj frakciji unutar te grupacije, pa onda još neko je, tako da je to vrlo, recimo da u ovom poslednjem naletu su hrišćani baš dosta stradali, oni su skoro napustili zemlju. Ja sam pričala sa nekima, velika, na primjer, asirska i kaldejska grupa postoji u Australiji, njih skoro da nema jer im je život vrlo težak. Znaš takođe za jazide šta se sa njima dešavalo. Recimo čak ono što je zanimljivo je da isto Bagdad imao veliku jevrejsku populaciju. To je pre ovih ratova još uglavnom su se iselili, mada i dalje postoje neka grupacija jevreja. Tako da ja iskreno ne znam, oni kako opisuju tu svoju zemlju, to je da su stranci uništili zemlju, tu oko toga se svi slažu, pitanje koji stranci su šta uradili, i slažu se oko toga da budućnost tamo nema. To je isto ono kako svi vide svoju zemlju, da prosto nema budućnosti i da neće biti bolje, barem ne u skorije vreme. To je isto
konsenzus među njima. Pomenula si na početku da ljudi tamo često govore o tom svom osjećaju nepravde. Šta je ono, šta konkretno govore o tome? Mislim, taj osjećaj valjda postoji u svakoj zemlji koja je u nekoj jako lošoj poziciji. Recimo i kod nas je 90-ih postojao taj osjećaj nepravde. Hajde, on je išao, da kažemo, i od ozgo i od ozdo. Išao je od državnog vrha koji je pokušavao da nas ubedi da se nama čini ogromna nepravda, a mi smo čisto žrtva i tako, eto, ni ne znamo zašto nam to drugi rade. Ali išlo je i od ljudi, je tako, od ozdo, koji su sami pokušavali da shvate zašto se njima sada sve to dešava. Oni baš nikako to nisu izazvali i nisu u tome učestvovali i smatraju da to zaista nisu zaslužili, što u nekom suštinskom smislu jeste velika nepravda. Kako ljudi u Iraku gledaju na to i kako objašnjavaju tu svoju nepravdu? Pa, ja mislim da je taj njihov osjećaj nepravde pojačan time što se oni sećaju te stabilne države u kojoj su dobro živeli. Mislim, dobro, sad tu je, kažem, zavisi sa kim pričaš, zato što će neki reći da su tipa i od doba Sadama progonjeni, svakako, ali većina će se složiti da su oni živeli u nekoj stabilnoj zemlji u kojoj su imali uslove za život i razvoj i u kojoj su se školovali. Oni imaju vrlo školovan kadar i vrlo, recimo, mi radimo sa velikim timom inženjera koji su stvarno vrhunski, a i arhitekti, inženjeri. Znači, svakako su oni nekad imali tu državu i onda, pošto je ona na tako brutalan način uništena, i dalje oni nemaju nikakav mehanizam da se za bilo šta pitaju. Ako oni organizuju demonstracije, one su ugušene u krvi. Mislim, korupcija je svuda. Oni prosto, mislim da sve to skupa povećava taj osjećaj neprijatnosti, odnosno nepravde za to šta se njima desilo. I kao što sam rekla, oni uglavnom krive strani faktor za sve to. Ali dosta je tu sad mi ono kad realno gledamo i sukoba između njih samih u tim frakcijama i borbama za vlast, ali kao i svuda u svakoj zemlji tokom svih sukoba obični ljudi su oni koji pate na kraju i oni su ti koji su najmanje krivi za bilo šta, najviše stradaju i najmanje imaju neku moć da nešto promene. Tako da među običnim Iračanima svakako je vrlo prisutan taj osjećaj da je nekako nepravedno, jer oni svoju zemlju vide kao kolevku civilizacije i nekako kao nešto, oni imaju taj, mislim da to uče u školama, taj neki ponos i nešto slično kao Grci. Oni će uvek reći, a ovo je kod nas napravljeno, ovo je kod nas, ovo smo mi izumeli. Vrlo se tako nekako povezuju sa svim tim. Jer lako je kad imaju taj narativ o prvoj civilizaciji, o velikim Ja dostignućima. mislim da skoro svaki narod ima neki sličan narativ, možda o prvoj civilizaciji ili o velikoj imperiji ili o velikim izumiteljima ili o najboljim sportistima Da. i tako dalje. A to je, pretpostavljam da je to funkcija obrazovnog sistema. Da nisu ljudi to sami smislili, nego da im neko govori i daje tu ideju istorijskog kontinuiteta koji traje E, pa, 5000 da. godina. Pa kad kažu mi smo zidali piramide. Da. Mislim da je kontinuitet ključna reč tu. Da li je taj kontinuitet mogući kako ga oni vide, ali ono što je vezano za Bagdad konkretno je, ajde, da ne pričamo o toj Mesopotamiji, ipak je Bagdad nakon osnivanja bio jedan veliki islamski centar i centar kulture, nauke, obrazovanja u islamskom svetu, a sa tim se oni lakše povezuju nego sa nekom mnogo starijom istorijom. Tako da kažem, oni imaju te ideje o tome da oni treba u stvari da budu neka velika nacija sa okrenuta kulturi, nauci, obrazovanju, da su oni imali dobru državu, a šta se sad dešava i kakav je haos i kad će prestati i zašto se sve to
Mislim da su oni zapravo izgubili nadu, mislim da, kao što sam rekla, da će biti bolje, iako su Iračani oko vrlo vedrog duha i oni vole da se okupljaju, vole da jedu, vole da se vesele, da pevaju i tako su vrlo onako, čak i te neke svoje probleme nose sa nekim osmehom, barem moje kolege. I recimo i svi mladi ljudi sa kojima sam radila isto, a radila sam stvarno sa brojnim mladim ljudima, oni isto su nekako, deluje mi kao da ono što pričaju da je negativno o budućnosti, možda baš potpuno ne veruju. Voleli bi zapravo da je drugačije i da mogu da rade u svojoj zemlji i da budu Pa zadovoljni. da, Eto. možda pričaju i čekaju da ti kažeš, pa niste u pravu, bit će bolje. Čisto iz neke želje da to čuju. Pa možda, ali ono što je recimo meni baš bilo šokantno, to je kad sam otišla prvi put u Mosul, koji je potpuno razrušen grad, gde u starom delu grada nema, znači, nijedna čitava kuća nije bila kad sam ja prvi put posetila. I ja sam samo onako gledala u čudu i to je tako bilo nekako strašno i teško. I onda kad vidim ljude tamo koji se vraćaju da malo raskrče neku sobu u srušenoj potpuno zgradi da bi tu živeli, koliko kad oni pričaju o tome sa tako nekom životnom energijom i poletom, pa bit će bolje, pa mi se sad vraćamo da to popravimo sve. Meni je to bila zapanjujuća neka energija koju sam osetila, a nisam verovala da će tako nešto biti. Pa koliko se sećam, Mosul je bio grad sve do ovih nedavnih dešavanja sa najviše različitih religija i kultura. On je bio onako najizmešaniji grad i tu je bilo najviše i hrišćanskih crkava i džamija, najrazličitijih denominacija i on je baš po tome bio poseban, dok ga ISIS nije osvojio, je li tako? Da. Dobro. Da li je Bagdad mesto na kojem bi sebe mogla zamisliti na duže staze? I zašto ne? Ja nikad nisam ni otišla tamo sa idejom da ću ja ostati tako ni tamo niti u bilo kojoj drugoj zemlji. Ono što ja želim to je da upravo to da putujem, da živim, da upoznam ljude i njihovu kulturu. Ali nigde ne idem da bih ostala. Ja živim u Srbiji zapravo, a radim u raznim zemljama koje želim, stvarno želim da upoznam, ali ne i da ostanem. Znači nikad o tome nisam razmišljala niti razmatrala Irak ili bilo koju drugu zemlju. Dok ne pronađeš onu zemlju u kojoj su ljudi srećni. U kojoj su srećni ljudi jeste? Ako znaš neku takvu zemlju, javi mi. Pa nisam do sad, ali nisam obišao sve zemlje još, tako da, ne znam, možda čeka neko ostrvo negde. Možda da. Dobro, to je to. Bojana, hvala ti što si gostovala u podcastu Kluba Putnika. Hvala puno, Lazare.